Najlepše. Što pre da uzmemo ovo brašno i što pre da odemo kod ovih ljudi da bi mogli da završimo. Upravo u ovakvim situacijama kada su ljudi zaista ugroženi ovom zimom, to je trenutak kada mi sa tim vozilima možemo da pomognemo. Znači možda ne možemo ovako malim terenskim vozilima da raščistimo smetove od 2 metra, ali možemo da prođemo negde gde je barem delimično raščišćeno, negde gde obični automobili ne mogu da prođu. I to je trenutak da pokažemo solidarnost sa našim sugrađanima kojima je zaista teško. A snimate me, jao! Vico da ga zakačem. Čujem, nalego sam, moram da se odgledam. Selo Jagnjilo idemo za selo Kostomlaticu. Iz selo Kostomlaticu se ide za selo Kukavica.
od sela Kukavice ide se na vrh Kukavice Vlajna. Ovo je bilo dobro. Bravo, majstor. Ćao, princezo. Hvala lepo. Majka, kažem, dijabetičar, sin je isto malo i mentalno i fizički ovako nesposobno. Reci mi, šta bi volao da dobiješ? Čime bi volao da se zabaviš? Da se igram na kompjuter. Boga mi svaki čast ovim ljudima što ovdje žive. Evo ovih 200 metara što smo prešli do sada. Ja sam se već ozbiljno umorio. Kada ne pričam o tome da su mi noge skroz mokre. Srećan put! Za najbolje!